Kako se leči hernija? Tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa doktorom Vladimirom Cijanom. On je šef odseka za hirurgiju prednjeg trbušnog zida KBC-a Zvezdara. Želimo dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošlicu. Dakle, hernija to je isto što i kila i trbuh, je li tako? To su... Kila ili bruh? Bruh, da, yes. Bruh, na to sam mislio. Dakle, da. To su sinonimi za da, istu pojavu. Da, u naš narod, jeste, kila. Pa to je prodor trbušne maramice kroz slabo mesto na našem trbušnom zidu, naročito prednjem trbušnom zidu, gde imamo neke otvore koje se u ranoj mladosti ili detinjstvu zatvaraju ili već još dok smo bebe. Životom negde, aha, kako podižemo neke teške stvari, kako nam slabe mišići, nezdrav način života i tako dalje, dovodi do pojave hernije. Jedno od najčešćih oboljenja čovečanstva, da kažem. Da. Ako je najčešće, to znači da vi imate najviše posla, to znači da se ljudi najviše žale. Da li to znači da nekako iz vašeg i iz našeg ugla to lečite brzo, nekako konforno? Šta vas ljudi najčešće? Na sreću, to je dobra vest za pacijente. Recimo, preponska hernija je i operacija, preponska hernija je najčešća operacija na svetu, u opštoj hirurgiji. I uradi se preko 2,5 miliona operacija godišnje. Toliko, da. Da. Kod nas oko 10.000 i svaki hirurg puno operiše hernija. E sad, tu je dobra vest da su operacije, bar preponskih hernija, jednostavne po pacijenta, brz oporavak, da se lako leče. Da, i vi imate jedan flyer, odnosno hernija servis, veoma interesantan, zato što je veoma neobičajan za jednu državnu bolnicu. Kako ste vi? Vi kažete, vaša hernija je naša briga. Kao vodni instalateri, vaše cevi su naša briga. Pa malo smo hteli da približimo to hirurško stanje ili herniju. Koliko je važno da pacijentima sve kažete, jer kada im sve kažete, oni su onda manje plaši? Jako važno, jako važno. Ono, iz mog iskustva sam video da pacijenti kada dolaze na neku operaciju ili neki pregled, a ne znaju o tome, dolaze uplašeni i ne znaju šta ih čeka i ostalo. Ovaj flyer služi, ovaj informator služi pacijentu baš da mu te osnovne informacije pruži i da mu odagna strah, da vidi šta ga čeka. Svaki čovjek koji zna na šta dolazi, šta mu ga očekuje, mnogo lakše to podnosi. Potpuno s jednim mirom. Mi ovo radimo u lokalnoj anesteziji, svakodnevno su operacije u lokalnoj anesteziji. Znači, pacijent kada dođe ujutru u bolnicu se prima, posle sat vremena je na operativnom stolu, uradi se u lokalnoj anesteziji, posle toga može da ustane, da hoda, da jede. Kod nas prenoći jednu noć, odmah, pola sata posle toga. To su prednosti te lokalne anestezije, prednosti ove operacije. I samim tim vi pacijentu pokazujete u stvari kako to dobro ide i ostalo. Moram reći da je KBC Zvezdara i naša hiruška klinika najveći herniološki, da kažemo, centar u regionu. Mi opirišemo preko 1200 hernija godišnje razno raznih vrsta. Tome najčešće su te preponske hernije. Preko 800 ih opirišemo godišnje, što ja sam nešto gledao u regionu, ne vidim neku bolnicu koja bi nas prestigla po tome. Tako da smo i odlučili da napravimo i ovu posebnu službu za preponske hernije, da bi ubrzali malo, da bi sistematizovali taj rad, napravili ga ekonomičnijim, a i bolje po pacijenta. Neko ko se samo bavi time, mnogo ga bolje ovaj rad. Nastavit ćemo razgovor, zamolit ću vas da odgovorite na prvo pitanje. Želimo vam dobro jutro, izvolite, sluša vas doktor. Halo, dobro jutro. Izvolite. Veliki pozdrav Srđane i vama i vašem gostu, Vera iz Loznice. Dobro. Imam pitanje, ja imam hijatus herniju, ali ja pijem dosta sad trenutno lekova za stentove, za ugrađenih 5 stentova. Ali mi je najbitnije, moja ćerka koja nije biološka je veoma mlada, znači 22 godine, ima također hijatus herniju i ona ima malo veće te probleme. Nadimanja, gorušica, muka na povraćanje. Pila je jedno vreme tu redovnu neku terapiju. Šta bi doktor predložio, kao da li bi mogla negde da dođe kod njih na pregled? Jer ipak je ona mlada, pa da. Naravno da. Hvala vam što ste zvali. Hvala vama. Kako je ovo sada? To je jedna malo druga vrsta. Ovde, o čemu smo mi pričali, to su
hernije na prednjem trbušnom zidu. Za hijatus herniju možemo da kažemo onako narodski da je unutrašnja hernija ili unutrašnja kila. Gde se ona nalazi? Ona se nalazi na prelazu jednjaka u želudac na dijafragmi. Tu je jedna rupa kroz koju prolazi, ali tako jednjak i prelazi u želudac, koja je usko napravljena da ne bi kiselina i želudca prelazila u jednjak i to nam smetalo. E, kod nekih ljudi se tu otvor bude proširen i onda ili deo želudca se vraća malo u grudni koš ili samo kiselina je ostalo. Prvi savjet je apsolutno konzervativna terapija. Znači, to se može završiti kod gastroenterologa ili hirurga, gde se daju savjeti kakva je ishrana, koji se lekovi uzimaju za smanjenje želučane kiseline itd. Samo veliki problemi i oni problemi koji prave hronični proces zapaljanski na jednjaku se operišu. Postoji i na prvoj hiruškoj klinici laparoskopski, ja bih to savjetovao, to je minimalno invazivni pristup tome kada tu taj otvor malo se zatvori, da kažemo onako jednostavnije, i te tegobene. Međutim, postoje jasne indikacije kada se to radi. Dobro, da li ovo može da bude nasledna bolest? Ovdje sam čuo da nije biološka ćerka, ali nije nasledna. Dobro, možete sve negde da podvedete pod genetiku, međutim ovde je isto značaj debljine, konstitucije, takođe i načina života. Dobro, ako kažete da se radi u lokalnoj anesteziji, to nekako može da zvuči bolno. Da li ima ljudi koja... Vama ne posebno, da vam ne zvuči. Da li ima pacijenta koji traže prosto, koji žele opšte anesteziju, ne žele da uopšte učestvuju u tom događaju? Da, ali ja vam kažem, uz jednu dobru informaciju, mi odagramo pacijentu tu neku. Jer stvarno to vam je kao da možda idete puškom na komarce i ostalo. Pre, stvarno, kad sam došao u bolnicu pre 20. godina, radilo se opšte anestezije. 7 dana se ostalo sa hernijom i ostalo. Pa smo mi to uradili i u principu zadovoljstvo naših pacijenata nam pokazuje i opšte jedan dobar oporavak. To je 55 minuta operacije u lokalnoj anesteziji. Do tada, u jednoj prijatelj atmosferi, nadam se, u operacijnoj sali uz neku laganu muziku, mi operišemo. U komunikaciji smo s pacijentom, ona koji oseti neki bol, dodamo... Znači, vi pustite laganu muziku? Laganu, jeste. Jeste, to je jako važno. Jako važna komunikacija i pomoćnog osoblja, anestetičara, pomoćne instrumentarke i ostalo sa pacijentom, kako je priča. Šta ako vam se razlikuju muzički ukusi, recimo vaš kao hirurga i pacijenta? Lagano neku muziku. Upuštajući. Upuštajući, jeste. Trudimo se da tih sat vremena prođe. I stvarno sam vidio da u stvari ljudi su imaju jedan strah od toga, posle toga jako jedna dobra i prijatna osjećanja posle operacije. Ako može operacija da bude uošte. Da, da, da. Još jedno pitanje za vas. Dobro jutro, izvolite. Slušam vas, doktor. Izvolite. Imamo problem, moj suprug ima taj bruh s desne strane. On je pre 40 godina već operisao u vojsci, međutim sad se ponovo pojavilo, ali pošto ima i srce, ima tromb, pije ovaj farin. Ovdje u Šapcu su ga 3 hirurga odbila kao nije u redu. Ne garantuju. A njega to muči, hodi i sedenje i sve. Da li bi mogli da dođemo kod doktora u Beogradu? Dobro. Šta vam sve treba, mislite? Da li vam treba uput, koja procedura? Uput ćemo naći, valjda će nam overiti ovde uput. Daće vam, daće vam, da. Hvala vam, hvala što ste zvali. Stvarno ima problema što više, ne povlači se. Hvala vam. Jeste, pacijenti sa antikoagulantnom terapijom su jedan posebna grupa pacijenata i koji su malo rizičniji, međutim u ovom hernijom servisu u KBC Zvezdara i takvi pacijente operišemo samo za jednu određenu pripremu. Takvi pacijenti su takođe podložni za lokalnu anesteziju i operaciju hernije, ali se moraju prevesti par dana pre toga sa antikoagulantne terapije, oralne, znači ono što uzimate preko usta, na injekcije. Tada se smanjuje rizik krvarenja naše operativne rane i tada mi ulazimo. Mi smo preko jedno 50-ak takvih pacijenata operisali i imamo jednu određenu proceduru kako se radi. Znači, kada se taj neki INR smanji ispod neke određene doze, tada ulazimo u operaciju. To je isto takođe rutinska neka procedura. Opet nisu to
obični pacijenti, malo su specifični, ali se radi ta procedura. Dobro, da bi se uradila ta procedura, da li primate pacijenti iz drugih gradova? Vidite, mi da, drage volje, ako imaju overeni uput, to sad sve teže se dobio, takva je politika fonda i ostalo da, vjerojatno, bolnica u Šapcu je osposobljena da radi hernije i ostalo, pa oni smatraju da ne treba da dođe. Ako ljudi imaju neko kao, kako bi rekao... Vezu. A nije veza, možda. Pa kako nije veza? Možda opravdan razlog, a da oni kažu da nema, ovo je onda će doći. Dobro, da. Postoji i drugo, ako ljudi nemaju ovu putu sad. Dobro, ali ide se kod lekara opšte prakse, pa u RFZO, pa RFZO šalje kod lekara. Pretpostavljam tako, ja stvarno, taj deo ne znam. Dobro, hvala vam puno, da ste bili gost našeg programa.